Film Otac Srdana Golubovića imaće svetsku premijeru na Filmskom festivalu u Berlinu i posle toga otvara fest. Film opisuje tragediju, ali i borbu jednog čoveka kome su zbog siromaštva oduzeli decu. Više o svemu, naravno, sa Srdanom Golubovićem, rediteljem. Srdane, dobro nam došao. Dobro jutro. Hoćemo pre razgovora o filmu Otac da prokomentarišemo Oscara i dodeljene nagrade. Da li si ti očekivao Parazit da će biti najbolji film? Pa, moram da priznam da jesam. Mislim da nisam gledao sve filmove i nisam gledao previše filmova, u stvari. Parazit sam naravno gledao, ali negde sam očekivao da će Parazit da pobedi, jer mislim da je u Hollywoodu sve pitanje industrije i pitanje nekog uticaja, novca i nekih tokova koji su vezani za industriju. I čini mi se da je ovo bio pravi trenutak da pobedi film koji nije na engleskom jeziku. I idealno je bilo da to bude film iz Azije. I mislim da je to jedan znak Hollywooda da u stvari će od sada da traži i neku inspiraciju i tržište i partnere na nekim drugim kontinentima. I to je nešto što se očekivalo. Prošle godine je to bilo jako blizu sa Romom, Alfonsa Cuarona. Ove godine se to dogodilo. I čini mi se, naravno, članovi Akademije glasaju po svom ukusu i po svojoj onako kako misle, ali sa druge strane u Hollywoodu je jako važno kako se naprave okolnosti i kakva se priča, da kažem, napravi, tako da mislim da ove godine priča bila da je prava stvar da pobedi jedan film koji nije na engleskom. Nije na engleskom jeziku. Sad da se vratimo na film koji je na srpskom jeziku, odnosno tvoj film Otac, koji će biti premijerno, rekli smo, prikazan na Filmskom festivalu u Berlinu. 8 nedelja je sniman ovaj film, posle toga je ušao u montažu. Zašto ova tema? Znamo da je inspiracija u stvari istinite događaj, odnosno stvar. Jeste, film je inspirisan pričom Đorđa Joksimovića, čoveka iz okoline Kragujevca, kome je Centar socijalni rad oduzeo decu. I onda je on krenuo iz protesta peške za Beograd da se ispred ministarstva za rad žali. I ja kad sam čuo tu priču, otišao sam da upoznam čoveka i malo po malo pričajući sa njim počeo da sklapam u stvari neke kocke tog budućeg filma. Tako da film je inspirisan istinitim događajem i čovekom pravim, Đorđem Joksimovićem, ali on u velikoj meri fikcija i ja sam od toga napravio nešto svoje. Nešto svoje što može da se desi svima nama. Dakle, nije, čitala sam pojedine komentare, to nije film o njemu, kao njemu, nego samo inspirisan film koji je Srdan i radio svemu tome. Ovo je jedini film sa ovih prostora koji će biti prikazan na Filmskom festivalu u Berlinu. Što u stvari pokazuje ta njegova tragedija i ta njegova borba? Pa ja mislim da je to pitanje jednog malog čoveka, jednog običnog čoveka koji se bori za neka svoja prava. Mislim da mi smo malo živimo u nekom luksuzu i da u stvari mi pričamo o slobodi, mi pričamo o dostojanstvu. Obični ljudi se bave preživljavanjem. I ovo je junak koji se bavi preživljavanjem i koji se bori za jedinu stvar koja mu ostala u životu, a to su njegova deca. E sad, taj takav junak koji u stvari vođe nekim instinktom, ne racijom, se bori negde za svoju porodicu, za svoju decu, koji se bori za svoje dostojanstvo, opet ne znajući da se bori za to, on na neki način dobija neku vrstu mitskog junaka, nekog modernog Sizifa, koji u stvari u današnje vreme, kada znamo da je jako teško iskočiti iz sistema, u stvari vodi neki svoj tihi gandijevski rat i neku svoju borbu gde u stvari dokazuje da u stvari čovek i dalje ima tu snagu da svojom, kako da kažem, posebnošću, individualnošću, hrabrošću može da dođe do nečega. I pre ste imali društveno angažovane filmove. Ovo je treći film koji će se prikazati na ovom festivalu posle Klopke i Krugova. I imali ste naravno i filmove gde dominira jedan junak, ali po čemu je ovaj specifičan i drugačiji? Malo pre Sandra Perović razgovarali smo nešto, prema što sam komentarisala Oskar, ona kaže da je specifičan i po svom tom radikalnijem pristupu. O čemu je reč? Pa ako sam ranije imao filmove gde je samo jedan junak, ovde je samo jedan junak. Praktično, glavni glumac Goran Bogdan je praktično u svakom kadru u filmu. Pa ja se nekako trudio da ovog puta budem radikalniji i da idem do kraja u svim nekim stvarima, pre svega u nekom autorskom pristupu i da napravim film kakav mislim da treba da napravim, pa šta bude. Eto, nisam kalkulisao uopšte.
I ušao sam, ono što se kaže, skočio u hladnu vodu, a nekad je to jako važno da se to tako uradi. Je li zato i odgovor na moje sledeće pitanje, ovaj film najangažovaniji do sada koji ste radili, društveno najangažovaniji? Pa ja se nisam trudio da to bude tako i nije mi to bila namera i nije mi cilj bio. Ja sam se trudio da prikažem život onako kakav jeste. Nisam hteo da bude teži i ružniji od onoga što jeste. Nažalost, on je takav. Tako da ja sam pre svega hteo da se bavim pojedincem i čovekom koji se bori za svoju pravdu, a mi živimo u društvu i u vremenu u kome je sve, u stvari, i društvena angažovanost i politička angažovanost. Teško je te stvari da se odvoje. Zašto je za vas hodanje najveći izraz slobode? Pa mislim da je to jedino što ne mogu da nam oduzmu, da dišemo i da hodamo. I zašto su svi protesti uvek hodanje, zašto je u stvari zatvor, ograničenje kretanja. Verovatno je hodanje najveći oblik i slobode i individualnosti. Goran Bogdan, glavni glumac. Međutim, oni koji se prijavili želi da glume decu, bilo je dosta mališana, odabrali ste ipak ove koje sada vidimo. Ko su mali glumci, red je da i njih pomenemo. Jeste, to je divno bilo. Preko, ja ne znam koliko dece iz 5-6 opština, Nova Varoš, Priboj, Prijepolje, Tutin, Sjenica, ako zaboravim nekog, izvinjavam se, neku opštinu, su došli praktično iz svih škola. Mi smo na kraju izabrali Muharema Hamzića iz Priboja i Ajlu Šantić iz Prijepolja, dvoje divne dece koji su zaista bili vrlo posebni, autentični, interesantni, svoji i zato su na kraju oni bili u filmu. I prvi put na filmskom platu. Pa prvi put, da, svakako. Posle Berlina otvara i Fest Otac. Nije mala stvar ni to. Obično je dobro otvoriti, naravno, festival kao što je Fest. Pa jeste, za mene je to posebno važno jer Berlin jeste jedna velika prilika da što više ljudi napolju vidi film i da se otvori neki život filma međunarodni. Međutim, za mene je posebno uzbuđenje uvek premijera u Beogradu. Ipak pred svojim prijateljima, pred ljudima koji te znaju, pred ljudima koji znaju šta je ovde istina, šta nije istina, uvek je malo teže. Tako da ja sam jako srećen i zahvaljujem se Jugoslavu Panteliću što je stavio film na otvaranje Festa i mislim da je to velika, velika stvar za film. Mnogo sreće i u Berlinu, a i na Festu. Onda gledamo. Hvala puno. Hvala, Srdane.